A kada je kročio veliki studio na Košutnjaku, Žiku Jakšića dočekalo je iznenađenje koje ga je duboko ganulo. Poklon u znaku dobrodošlice. Na stolu ga je čekala ruža, simbol pažnje i podrške, a dar mu je uručila njegova dugogodišnja koleginica i prijateljica Vesna Milanović. Moja draga koleginica Vesna poklonila mi je ružu. Verovali ili ne, ovo je prva ruža koju sam dobio u životu i moram priznati da sam oduševljen. Nije to samo cvet, to je znak pažnje, ljubavi i brige. Vesna se nalazi među onim ljudima koji su me najčešće zvali dok sam bio odsutan, raspitivala se za moje zdravlje i nudila pomoć. Ganuo me i njen gest, jer Vesna nije samo koleginica, ona je prijatelj u pravom smislu te reči, rekao je Žika. Ovaj trenutak, jako je jednostavan, pokazao je koliko topline podrške Jakšić ima u svom profesionalnom okruženju. Nije ga dočekala samo publika željna njegovog povratka, već i kolege koji su pokazale da su uz njega u najtežim trenucima. Sam Žika nije krio